E sada ćemo da pričamo o lepim stvarima i o lepim poslovima. Jedan od najhumanijih, neki kažu najlepših, ali one će vam reći sigurno i najtežih poslova je posao babice. One su simbol novog života, najvažnija karika između majke i bebe. Pacijenti o kojima brinu nisu bolesnici i zato se uvek raduju novom susretu. E, danas je njihov dan. Danas je Međunarodni dan babica i zato su moje gošće ovoga jutra. Tanja Tomović, ona je glavna sestra porodilišta GAK Narodni front, i Marija Živić, ona je babica. Dobro jutro i dobrodošle. Dobro jutro. Srećan vam dan vaš. Hvala. Jel obeležavate to u bolnicama u kojima radite? Na radno mesto. Obavezno. Je stvarno? Obavezno, da. Svake godine se organizujemo nešto da, ako ništa zvanično, da mi sami za sebe organizujemo neku proslavu ili neki izlazak ili nešto povodom toga. Da, vi? Da. Isto takođe, mada dok nije počela korona do 2020. godine, Međunarodni dan babice se organizuo isto u Beogradu. Znači, imali smo da smo se iskupljali iz cijele Srbije, čak i iz regiona su dolazili, da smo putem seminara, razgovore i sve, svi zajedno proslavili taj dan. Međunarodni dan babica je počeo da se slavi u Srbiji 2009. godine, zvanično. A inače, inicijativu je došlo u Holandiji 1987. godine da se počne s proslavom Međunarodnog dana babica. A 2009. godine je počelo kod nas u Srbiji da se zvanično obeležava. Uvek malo kasnim. Pa, ali dobro, bitno je da se to dešava. Prepoznato. Je li imate podatke koliko je beba rođena u vašoj bolnici u 2021. U 2000. prošle godine kod nas u Narodnom frontu je rođeno preko 8000 beba, 8056 beba. Od tih, od početka korone, znači od 22. marta 2020. pa do 1. maja ove godine, u COVID odeljenju koje je napravljeno iz tog razloga zbog pandemije, je bilo 335 porođaja do sada. Pa to dosta. Mislim, sad, kad mi tako kažete cifre, ja bih volila da ste izgovorili 10.000. Razumete, ali ne znam, koliki su kapaciteti uopšte da se, recimo, na mesečnom nivou obavi porođaja? Pa, gledajte, u Narodnom frontu moj mesečni prosek porođaja oko 600 porođaja. 600, ja? Mesečno, jes, do 600. U prošle godine smo taj broj prelazili do čak i 700, 750 je bilo. Tako da je ta cifra izašla na preko 8.000. A šta znači kad se prelazi broj porođaja? To znači da se radi, pretpostavljam, u smenama koje nisu ni vaše, da je to radno vreme više od 40 sati nedeljno. 24 sata je radno vreme, ali sam smenski. Imate smene koje su na 12 sati, znači prva, druga smena, prva i noćna smena ili prva, druga, treća smena, zavisno, i svaka smena u proseku ima negde oko 20 porođaja. To je znači da neki 24 sata bilo skoro 40 do 45 porođaja u prošloj godini. Da, pa dobro, to je dosta. To je stvarno dosta. Lep broj. A recite mi, koliko recimo ima, koliko ima babica u jednoj smeni? U kom porodilištu. Pa ne, dobro, i to je tačno. Koji je, recimo, u porodilištu gde je prosek taj koji ste vi rekli, koliko ima kod vas babica? Imate četiri babice u smenu. Četiri, jel? Četiri. Dobro, a kod vas? A kod nas su dve babice i po potrebi, ako se dešava da, pošto ja radim u privatnoj klinici, ako se dešava da postoji potreba za većim brojem babicama, dolazi se po pozivu. Po pozivu da bi pacijent dobio to što treba, jer ne može jedna babica da radi toliki broj pacijenata. I namerno, mislim, kad kažem namerno, vrlo smo namerno pozvali baš vas, dakle, nekoga ko radi, a pretpostavljam da ste i vi, bez obzira što ste u privatnom sektoru, počeli u državnom sektoru taj posao, tim poslom da se bavite. I danas je nekako, ako je nešto zaživelo kada je reč o privatnom sektoru, a reč je o medicini, to su porođaji. I dakle, danas se tu ne pravi velika razlika, osim što je razlika ogromna u novcu. Šta je to što biste vi rekli da je uvek bolje poroditi se, i zašto je, po vašem mišljenju, uvek bolje poroditi se u državnoj instituciji?
Moje mišljenje, da vam iskreno kažem, jeste bolje, zato što, kako se zove, ipak ste tu u državnoj instituciji, gde sve neke komplikacije koje dolaze mogu da se tu završe. Znači, vi imamo na klinici gde nam šalju trudnice ili porođene žene posle porođaja sa određenim komplikacijama koje druge ustanove u Srbiji, recimo, nisu mogle da završe i šalju u tercijarnu ustanovu kao što su naš. Znači, dolaze ti situacije da imate porođaje možda koji su završeni i u privatnom sektoru, pa se te žene prebacuju u državnom sektoru radi završavanja onog što oni nisu mogli da završe. Je to tačno? Pa, zavisi kako gledate. Naprimjer, u bolnicu u kojima sam ja radila dve privatne su mogle da završe sve vrste porođaja i sve vrste komplikacije, jer su u tim bolnicama konkretno postojale i druga vrsta odeljenja tipa hirurgije, interno odeljenje i tako dalje, koje su mogle da komunikacijom dobrom reše problem. Dakle, to su privatne bolnice, nisu privatna porodilišta. Ne, ali su manje kapaciteta u zavisnosti od Narodnog fronta. Drugo, sve može da se završi u privatnoj bolnici, koliko sam ja upućena, mislim koliko znam, radili smo tamo i svaka komplikacija je mogla da se reši. Naravno da postoje situacije kada, na primjer, mi u doba korone nismo imali smešteni kapacitet za žene koje su imale koronu, to smo sve slali u tercijarne ustanove. E, hoću da mi objasnite, to je pitanje za obe. Kakav je osjećaj to kada imate priliku, vi ste tu, vi ste prvi sa doktorom koji vidite našu decu? Mi smo spona između trudnice, žene koja je došla na porođaj i lekara. Poziv AVC-a je jako lep posao, odgovoran, ujedno i stres. Drugo, vi se nalazite, znači, pored žene u trenutku u fazi njenog bola, stresa i radosti. Gde trebate pružiti nežnost i sigurnost i, znači, da vam je bitno da ta žena, odnosno porodilja, izađe iz tog porodilišta zadovoljna sa svojim detetom, novorođenčetom, jel? Tako je. Zbog samog broja, znači, porođaja, nismo u mogućnosti kompletno da pružimo toliku pažnju možda svim trudnicama koje bi one očekivale, da one za razliku u privatnom sektoru možda to mogu bolje da ostvare. Jer vi ne možete da se posvetite na veliki broj, na 20 žena u jednom momentu, isto kao što bi se u privatnom sektoru na 2-3 jedna babica. To je sad pozitivna razlika koja ide u korist privatnog sektora. Ali se trudimo maksimalno da žene, znači trudnice, porođene žene s naše klinike odu zadovoljne. A vama je šta prioritet? Pa, na primjer, ja samo radim taj babički posao, ne radim organizaciju kao koleginice i tako. Meni je da pored svih tih manuelnih sposobnosti sa tom ženom sa kojom sam, da ona stekne poverenje u mene. I onda možemo sve. I onda možemo da se dogovaramo i šta ćemo i kako ćemo i da žena nešto što je želela da proba, da isproba neke nove situacije koje možda u državnom sektoru ne može iz razloga što nema vremena. Jeste, ima više vremena da se posvetimo toj trudnici. Da, ali da vam kažem, kada žena dođe na porođaj, ona ima svo poverenje ovog sveta jer nema nijedan drugi izbor. Ali taj strah, to iščekivanje da li će sve da bude u redu, to je nešto što je potpuno prirodno kod svakoga. Ali raditi to nekoliko puta na dan, verujem da je i za vas veoma psihološki, da je stresno. Jeste, jer svaki porođaj je porođaj za sebe. Jel jeste? I zato je i jako glupo kada žene porede porođaj jedne pacijentke, druge pacijentke, jer svaki porođaj je različit. I sve godine, koliko god da više radimo, vidimo neke nove situacije, neka nova dešavanja. Ali moguće i vama je različito? Naravno da je različito. Svima je različito. Ja mislim da to je njih, taj stres i sve to prođe na momente kad se porodi, kad vi njima date dete na grudi. Sad je aktualno to i sad je promovisanje toga, kontakt kože na kožu i prvi podoj. Da one to u porodilištu faktički to nauče. Znači, mi smo, babice su te koje kad završe porođaj su prve, znači, koje im pokažu majkama kako treba da doje dete i ta sigurnost. I šta se radi kad, dakle,
kada je reč o prirodnom porođaju, naravno, sada o tome pričamo. Dakle, kada beba izađe iz majčinog stomaka, koja je danas procedura prva koju vi radite? Prva procedura vam je kontakt kože na kožu da odmah spuštate dete na trbuh. Čekajte, sečete pupčanu vrpcu, to možete da sačekate. To možete da sačekate? Možete da sačekate, spuštate dete na trbuh majke, možete da sačekate ukoliko je sve dobro, ukoliko je beba dobro i sve. Vašom procenu, sposobnošću procene babice i lekara, možete sačekate 2 do 3, čak i do 4-5 minuta, znači da sačekate, ne morate odmah da odvajate. Znači, sačekate malo, podvežete pupčanik, odvojite dete od majke, stavite ga na grudi, takozvani žablji položaj, sa glavom sa strane, gde će ono i pokrijeti od ozgo pješkirića, naravnih sat vremena biti tako na grudima majke. Od kad je to? To vam je, bez obzira što je zadnje 2 godine sa ovom koronom, pandemijom, to mi smo radili i za vreme korone isto tako. Pa to znači od pre 2 godine, ja? Počeli smo 2020. nešto, 19. pre nego što nas je zatekla korona. Ali smo se trudili da u vreme korone to isto. To je nešto što majke jako pamte, što njih čini se srećnim i zadovoljnim, ovo je kako se zove, i faktički kad vi posle tih sat vremena uzmete dete da obradite, da izmerite, da ga obeležite i vratite majici da doji narednih sat vremena, prvi podvoj je tu, to je nešto što ona ne može da zaboravi, to je jako lepo osjeća. Drugo, i naše zadovoljstvo, verite da smo došli u situaciji da nekad takav jedan pogled, kad pogledate majku i bebu, dovede do vas da onako pustite malo suzu pa se sklonite. Je li kod vas isti protokol na privatnoj klinici? Da, protokol je da u stvari mi dogovorimo sa ženom šta žena želi. U svakom momentu je ona u fokusu šta žena želi. Pa žena zna u smislu da sada već više postoje i te pripreme i one znaju šta da očekuju i tokom cijelog porođaja koji ne traje sat vremena nego traje neko vreme, mi se dogovorimo šta žena želi. Ako je beba u dobroj kondiciji, možemo sve i da je spustimo i da je pokrijemo i da je damo prvi podoj. Sve može da se dogovori. Ali je meni to, evo recimo, za vreme vaše karijere, koliko ste protokola promenili? Jel to su sve protokoli koji se donose? Pa da vam kažem, ja eto 30 godina sam u porodilištu. Protokoli se nešto nisu menjali. Jedino što su nam dali širinu sad tu mogućnost da mi možemo da odmah po porođaju ostavimo dete u kontaktu sa majkom da bude. Da ne moramo da ga nosimo. A ko je doneo? Svetska zdravstvena organizacija. Svetska zdravstvena organizacija diktira to. UNICEF je doneo tu odluku. Znači UNICEF je doneo odluku da se promoviše doje. Znači koliki je značaj dojenja odmah po rođenju deteta, koliko je značajno majčino mleko za razvoj i rast deteta dalje. Da, jer mislim nisam se ja tako davno porodila kada se beba odmah brisala, prala, kupala. Jeste, kao klinika radimo na promociji toga. Da, evo, baš ste me iznenadili sada. Dobro, ali to znači onda da kad Svetska zdravstvena organizacija donese nešto, to nema veze ni privatna, ni državna, to... To ima veze... Mislim, da vam kažem, te razlike, rekli ste šta je razlika? Razlika je u tome što u privatnom sektoru vi ispunjavate želje pacijente, jel on to plaća, jel on plaća svoju uslugu. A mi se trudimo da jednostavno sve nešto obuhvatimo što možemo u državnom ustanovi i da zadovoljimo pacijente, da on izađe odatle zadovoljen, a ujedno verujte mi sad da pitate svaku od njih koja je doživjela, znači kroz koja je bila na porođaju, imala taj kontakt odmah, da je to jako za njih nešto posebno iznenađenje. I mislim da veliki broj porođaja trudnica iz nekog razloga sad i to dolaze kod nas, zbog te mogućnosti da vi ipak, odmah čim se dete rodi, budete 2 sata sa njim. A kakva je procedura kada je reč o carskom rezu? Pa kod nas obično se carski rez radi najčešće u spinalnoj epiduralnoj anesteziji, gde je pacijentkinja budna i u tom momentu isto postoji prvi kontakt majke i bebe. Taj fizički, ja? Fizički kontakt, ali nije tako dugotrajan, zato što prosto zbog same sterilnosti sale i svega mora beba da se odnese, da se sredi. To ne može da stoji kod majke tu, kada je tu anesteziolog i tako sve, da se kontroliše to. I zato što je hiruški proces i dalje u toku. Zato što je hiruški, jeste, jeste. Ali postoji to, postoji da se beba spusti malo kod mame, to verovatno postoji i u frontu i u Višegradskoj takođe, mislim, nije to... To je prosto nešto što smo mi usvojili jer smo shvatili da žene to vole, da im to prija i da im je nekako to... Zapamte to.
One zapamte to, one ne pamte onda onaj bol, ne pamte šta je sve bilo i koliko su... Sve prođe. Sve prođe, u tom trenutku sve prođe. Da. I to je ono nešto što njima ostane, a ne ostane taj bol u sećanju. Da. Gde su očevi u svemu tome? Pa očevi su bili prisutni dok nije počela... Korona, ja. Korona. Jeste, sada je to iz epidemioloških razloga nemoguće. Je li dalje nemoguće da prisustvuje očevi? Nemoguće prisustvovati, jer sve trudnice koje ulaze, koje se primaju na klinici, one se testiraju. Tako da... Je li tako i u privatnom sektoru? Nije, nije. Kod nas je omogućeno, naravno, kada je malo korona izgubila zamah, da se i očevi testiraju i da mogu da prisustvuju porođaju i takođe i carskom rezu i tako da su i oni tu. I to je da ženama isto... Mnogo znači. Ja sad ne znam da kažem, ali mi se nekako činilo da u našem društvu je u jednom momentu to bilo kao kad je počelo intenzivnije da se priča o tome, da su žene nekako stidljivo to želele, muškarci stidljivo to prihvatali, a da je u poslednje vreme... Ekspanzija. Da, ekspanzija i toga. Da budu muškarci tu, da su... Pa jeste, oni su deo toga. Mislim, rađa se njihovo dete. Oni čak nekad budu uzbuđeniji od majke. I više toga upućuju i razgovaraju sa ženom u smislu slušaj se šta treba da... Jesu od pomoći i koristi ili smetaju? Pa, oni su od koristi jer... Oni su od koristi u tom smislu da oni zabavljaju svoju suprugu na neki način. I samim tim brže prolazi vreme. Znači njima brže prolazi vreme, prosto zajedno su tu, iščekuju, čekaju i nemaju, nisu uplašeni. Stvarno? Ne, nisu, mislim ponekad neko, ali nisu. Jel vam pao neko u nesvest, nije? Desilo mi se jednom dok sam radila u Višegradskoj, da je čovek pao u nesvest, pa onda smo njega oporavljali, ali dobro, da. A vi na što vidim, nemate po izrazu lica neko lepo iskustvo? Mislim, imali smo i mi, većinom su, kako se zove, imali smo i tako da padnu i sve, ali mislim da oni tu dolaze nespremni i da ne znaju šta ih čekaju i očekuju. I mislim da bi, koliko žele da prisustvuju i porođaju, kako se zove, trebalo bi malo da prođu tu neku školicu roditeljstva i da tu nauče zajedno šta ih čeka i šta se dešava, znate. Jer oni tu dođu nespremni, oni su to nekako drugačije zamislili i sve. I verujem da veliki procenat... Pa kako su zamislili? Pa to je nešto izgleda u njihovoj glavi. Mislim da veliki procenat posle toga, verujte im, da smo mi imali da je bio suprug na prvom porođaju, na drugom nije teo da dođe. Tako da, mislim da je to, kad sve se sabere i kad njih prođe ta emocija, sve oni shvate da je to neka stvar koje one možda nisu uopšte trebali da budu tu. Da, pa dobro, i evo, nakon toliko godina iskustva, šta vi kažete? Jel porođaj čin majke i, mislim, majke koja donosi bebu na svet i treba da bude sama u tome? Ili je, što vi kažete, ipak je to i dete od oca? Ako u Bibliji stoji da je prisustvo na porođaju bila samo najbolja drugarica ili prijateljica ili jedna žena, a da je suprug stajao uvek ispred vrata i iščekivo i da je to tako godinama, onda je ovo nešto novo. Na što nismo navikli. Na što nismo navikli, možda i nešto novo što bi pomodarstvu rekli da je to... da bude, znate, ali... I edukacija, možda je edukacija, da. Mislim da njima još treba edukacija, da ta škola roditeljstva bi trebali da pohađaju, da krenu zajedno sa ženom u samom početku i da prate celu trudnoću da bi znali šta ih očekuje na porođaju. Isto kao i žene. E, recite mi, taj moment porođaja, dobro, to sad od bola do sreće neverovatne, ali me interesuje, kad sve prođe, kad prođe tih nekoliko sati, onda sledi, to sad koliko shvatam, majke mogu da budu u kontaktu sa detetom sve vreme, je li tako? I dete može da bude sa njima. Ali koliko su majke spremne, bez obzira što ste prošli školu roditeljstva recimo i bez obzira na to što ste im vi pokazali kako se beba drži, kako se preslači, dakle, vi ste uplašeni. Ja ne znam ni jednu ženu koja nije bila uplašena da svoju bebu presvuče, da nešto ne uradi pogrešno, slučajno da je ne povredi. Kako se radi sa ženama na otklanjanju te vrste straha? Pa, kod nas se to radi tako što prvi taj dan, u zavisnosti opet od želje pacijenta, ako želi da beba bude sa njom, može. Aha, nije obavezno, jel? Ne. Može da bude beba u boksu, da neko određeno vreme provede tamo, da se mama odmori, odspava, jede, dođe sebi, da prosto
nekad se žene porode i carskim rezom ne može da se kaže da odmah može da se brine o bebi, ali u suštini pravo na izbor šta će u kom momentu će da radi sa svojom bebom je tu. Da. Tako da to je... A u frontu? Pa da vam kažem, kod nas postoje ove pedijatrijske sestre. Znači, pedijatrijske sestre koje se isključuju bave bebama i pomažu, objašnjavaju majici kako i šta dalje sa detetom. Edukacija. Edukacija, jest. To kod nas rade pedijatrijske sestre. I kod vas, jel? I kod nas pedijatrijske sestre. To rade pedijatrijske sestre i tačno je podeljeno rad. Zna se šta rade babice, do kog semena one su tu prisutne oko žene, a od kad započinje rad pedijatrijskih sestara. I to se iskreno poštuje. I sad mi recite, evo, posle toliko insistiram na iskustvu vašem koje vi imate, zašto u privatnom sektoru žena može da bira, a u državnom ne? Zašto u privatnom sektoru se nekako posveti pažnja više nego u državnom? Zašto mi kažete usred ovog razgovora ipak su to platile? Da vam kažem, nemaju one ništa manje pažnje i posvećenosti ni u državnom sektoru, da vam kažem. E pa to, zato vas i pitam. Šta one očekuje. Znači, mi u državnom sektoru jeste dobijati ono što je privatno, samo što je to, da vam kažem, znači, stvar je u broju porođaja. Nije isto da u privatnom sektoru danas za 24 sata imate dva porođaja ili tri ili pet. I nije isto da imate u državnom sektoru da imate 40 porođaja. Znači, da me razumete, mi se maksimalno trudimo da tim ženama, znači, sve ono što bi primjeli i u privatnom sektoru. Ali, ovo je kako se zove, to je sad stvar jednostavno organizacije i stvar vaše ličnog, znači, ja, recimo, ako imam novca, ću kažem, reći, e, dobro, ja ću da idem, mogu da se porođam, što moram u Srbiji, mogu da odem i u Francuskoj, mogu u Italiji, jel? Ne moram ovde. Zašto? A što biste to uradili? Zato što je tamo bolje, jel? Pa ne zašto što je bolje, nego ako neko ima novca, može da ode gde hoće. Da me razumete? Znači, nije stvar gde je bolje. Vi, ja mislim da bolju uslugu možete dobiti u državnom sektoru i da je nekako organizacije i svega tu mnogo bolja, ali to kažem, to je vaš lični stav gde ćete ići i šta ćete vi raditi. Vas niko, znači... Ne, ne, razumem, ali što bi, mislim, što bi neko plaćao ako mu je bolje u državnoj, je li tako? Zašto? Ali mislim da nema razloga, verite mi, znači, maksimalno se trudimo. Postoje propusti možda i u državnom sektoru, a postoje sigurno propusti i u privatnom sektoru. Znate? Znači, svudi ima. Pa pojedinci uvek postoje. Uvek postoje. Ali kažem vam da, eto, mi se maksimalno trudimo i pored ovih 8000 porođaja koje smo imali prošle godine, maksimalno smo se trudili da svim ženama pružimo ono što zaslužuje i dale više od sebe. Da, pa verujem. Nego samo, recimo, kada bi vas neko pitao šta bi bio idealan, koji bi to bio idealan broj porođaja u frontu da biste mogli da se posvetite svakome, onako kako vi mislite da treba. Idealan broj porođaja nema za sve žene i za sve trudnice, su vrata fronta uvek otvorene. Ma to znam. Tako da idealnog broja nema. Nema, da. Nema. Dobro. Je li imate nešto da dodate, da replicirate? Pa ne znam, ja sam radila u državnoj službi i znam da tamo nekad može da bude jako konfuzno i da bude, što bi žene rekle, kao na traci. Zato što prosto ne može određen broj ljudi da se posveti tim pacijentima na pravi način koji bi svi mi želeli. Znači, nije to sporno da mi to ne želimo, ali prosto nema dovoljno kapaciteta za taj, za takvo ponašanje. Tu količinu. Jeste, tu količinu. A ovde je malo drugačije u smislu da, eto, prostoji neki komfor koji možemo da napravimo, da se žena osjeća malo drugačije, intimnije je, znači nema toliko ljudi u tom trenutku porođaja, što je isto za ženu jako važno, često one kažu samo što me domar nije pregledao. Mislim, tako komentarišu, ali drugačije jednostavno je, pristupačnije ženi da se posveti sebi, bebi, suprugu, da drugačije. E, recimo, imate mogućnost da ponovo birate svoj životni poziv, šta biste izabrali? Ja bi isto bila babica. Vi ste? Da, da, isto bi bila babica, nikad nisam imala ambicije da budem nešto drugo, jer prosto mislim da to sam ja.
Da, pa zato što kažu da je to poziv koji birate zato što ga mnogo volite. To je tačno? Jeste, i u vašim rukama, i ja bi isto izabrala, u vašim rukama je budućnost. Da. Vi dolazi na svet i u vašim rukama je budućnost. Koliko je beba prošlo kroz vaše ruke? Verite da ne znam. Da ne znate? Ne znam. Kad ste prestali da brojite? Pa, možda nekih zadnjih 15 godina nekako, tako da stvarno ne znam. Da. A vi joj znate? Pa ne znam. Ne znam. Znači, to je toliko... Treba to sve izbrojati. Mislim, to je jako težak proces da sam nešto sad tu... Dolazite sad. Mnogo. Jedan manji grad bude. Pa, ne znam sad koliko je leto. Ja sam sad došla u situaciju do svojih drugarica, porađujem ćerke, snaje, koje sam njih porađala, tako da... Znači, to je faktički sad dolazi druga generacija. Ali div. Stvarno divno. Mislim, onako, iz mog ugla vaš posao deluje izuzetno humano i predivno. Prosto imate tu neku privilegiju da stalno imate oko sebe energiju novog života. To je stvarno neka magija. Čarobno. Čarobno, da. Hvala vam mnogo. Srećan vam vaš dan i da nam prođe ova korona i da od sledeće godine opet pravite te velike partije, proslave. Mada ste mogli i ove godine, zato što vidite da se sve nekako vratilo sad. Nešto, nema te korone. Nema, ali bit će sledeće godine. Počet ćemo i dalje sa tim kongresima gde smo stali. E, može. Hvala vam mnogo na gostovanju.